Pitaj me za HPV naziv je kampanje koja ima za cilj da pruži informacije o tome šta je humani papiloma virus i kako zaštititi svoje dete i sebe od bolesti do kojih HPV infekcija može dovesti. U kampanju je uključena i farmaceutska komora. Predavanje je održano u Akademiji vaspitačko-medicinskih strukovnih studija Odsek u Ćupriji, a prisustvovali su svi zainteresovani učenici bez obzira na godinu studija i usmerenje. O HPV-u, prevenciji, vakcinaciji i zaštiti studentima je govorila doktorka medicinskih nauka Violeta Ilić-Todorović, profesorka u ovoj školi. Više od 200 apoteka je u okviru ovog projekta u smislu da farmaceuti kao najdostupniji zdravstveni radnici mogu da savetuju i mlade i roditelje o značaju HPV vakcinacije i šta to HPV virus nosi, koje su to jako ozbiljne bolesti i da mi to možemo da preveniramo, a samo zajedničkim snagama i sa roditeljima i sa mladim možemo da obezbedimo da njihova budućnost bude bez bolesti. U Srbiji je dostupna vakcina protiv HPV-a za decu od 9 do 19 godina. Vakcina je besplatna i distribuirana je u sve domove zdravlja gde se vrši imunizacija. Ovo je jedna od najbezbednijih vakcina i daje se u najrazvijenijim zemljama sveta. Ona štiti od malignih bolesti, konkretno od raka grlića materice, rekla je doktorka Violeta Ilić-Todorović. Kad pričamo procentualno, to ne deluje tako strašno, ali kada vidimo broj obolelih i broj preminulih u toku godine, veoma je veliki, pa onda zašto ne prevenirati ako već to možemo? Ona je naglasila da od ove maligne bolesti u našoj zemlji godišnje oboli preko 1100 žena, a umre oko 500, što je u razvijenim zemljama nezamislivo, pa Srbija drži neslavni rekord kada je u pitanju rak grlića materice. Ono što njih interesuje, koliko je opasna infekcija od HPV-a, koliko je opasna vakcina, pošto nisu dovoljno upoznati, da li postoje neželjena dejstva vakcine, ko sme da primi, ko ne sme, gde je najveća efikasnost nakon primjena vakcine. Tako da je to i ova tema danas, da dobiju sve informacije koje ih zanimaju, a ono što možda nisu čuli danas ili možda roditelji žele da čuju, mogu da se jave apotekama koje su obeležene plakatom Pitaj me za HPV i u tim apotekama mogu da dobiju sve informacije, a koje su to apoteke mogu videti na sajtu Farmaceutske komore Srbije. HPV je vrlo česta infekcija i svako ko je seksualno aktivan došao je u dodir sa ovim virusom. Jedan od načina zaštite je i davanje vakcine pre stupanja u seksualne odnose, zato je i odabran ovaj uzrast, jer je u tom dobu vakcina najdelotvornija, naglasila je doktorka medicinskih nauka Violeta Ilić-Todorović. Ono što je naša prednost naše države da smo dobili za decu od 9 do 19 godina mogućnost da primaju besplatno vakcinu, znači i najveća je efikasnost u ovoj populaciji. Ja se uvek držim kliničkih dokaza, znači ne pričamo ništa sa interneta, pričamo na osnovu kliničkih studija, kojih u ovom periodu od početka vakcinacije ima gotovo 15.000 tih naučnih radova. Ja se držim samo nauke i dokaza iz kliničkih studija, tako da to mogu da prenesem, jer i oni potvrđuju efikasnost i bezbednost vakcine. Svako ko želi da vakciniše svoje dete protiv humanog papiloma virusa, treba da se obrati izabranom pedijatru.